Tata, čini mi se da je vjetar olabavio čvor. Da, stvarno jeste. Idi, sine, i učvrsti ga. Razumijem, gospodine. Mumi i ostali su se iznenada našli u oluji na ostrvu šljukastih prezli. Mumi tata je odlučio da je plovidba nazad u dolinu Mumijevih po ovom vremenu nemoguća i potajno je bio zadovoljan što će tu prenoćiti. Ako barometar nije pokvaren, morao bi nam reći kada će prestati kiša. Ne može još dugo ovako nastaviti. Gospon Hemuli, mislim da bi trebali vratiti barometar šljukastim prezlama kada prestane da pada kiša. Ja neću. Oni su gadna mala bića i tako i mi treba. Usto, meni se sviđa taj barometar. Ali vi ste pronašli mnoštvo novih biljaka. Zar to nije dovoljno za vas, starog ljubitelja prirode i biljaka? Pa, našao sam nešto, mislim, osobito one sa 13 prašnika i 3 tučka koje sam pronašao kod čamca. Mumi tata. Da, šta je bilo? Ako me sjećanje dobro služi, rekli ste mi da zavežem čamac za drvo, zar ne? Da, jesam. Tako sam i mislio, jadan ja, da razmislim. Niste vezali čamac, Hemuli. Pa, ja mislim da jesam, ali... Razmislite dobro, jer ako niste, od nas će ostati samo kosti. Čamac smo odvukli prilično daleko. Toliko daleko da bi trebalo da bude sve u redu sa čamcem. Idem da pogledam, tata. Mumi, sine, požuri, hajde. Da vidim, upravo sam htio da zavežem uže kad sam pronašao ovaj cvijet, pa... Mumi! Svire, šta je bilo? Mislim da ga nikad nije ni vezao. Umalo. 10 minuta kasnije čamac bi otišao. Dragi gospod Hemuli. Ne bih nikad pomislio da more može doći do ovde. Misliš da se more još diže? Ne, najgore je već prošlo. I kiša popušta. Jesmo li izgubljeni? Ne, čamac je na sigurnom. Reci mi, je li čamac bio vezan za drvo? Da. Da, bio je vezan za drvo. Hvala bublu, drago mi je, baš mi je drago. Nevrijeme popušta, znaš. Sjajno. Dobar barometar kaže da je kiša prestala. I vjetar je oslabio. Da, gotovo se ne čuje. Pa, ako je kiša prestala, još je malo rano za odlazak u krevet. Mislim da ću prošetati. Ali zar nije mrak za proučavanje biljaka? To je zbog uzbuđenja, potrebna mi je šetnja. I meni bi bila potrebna šetnja. Tako je dosadno, odoh i ja. Idem i ja s tobom. Zašto Hemuli trčta? Oni dolaže. Ko su to oni? Ta jeziva bića. To su šljukaste prezle. Toliko ih je i svi sijaju. More da su se naelektrisali kada je udario grom. Zato i sijaju. A da li te udari struja koji dodirneš? O dušo, i ja želim da budem električna. Čini mi se da one žele samo jednu stvar. A Svire, šta je to? Oni su ovdje jer žele nazad svoj barometar. Pa naravno. Gospon Hemuli,
Molim vas da vratite barometar šljukastim prezlama. Ali... Mora da su ovdje sve šljukaste prezle sa cijelog ostrva. Gospon Hemoli, ovo izgleda prilično ozbiljno. Za Boga, gospon Hemoli, zašto ga sami ne vratite? Ali ja... U redu. Tata, ja ću ga vratiti. O, bravo, sinine. Molim te, budi oprezan. Mama, ne brini. Tako je hrabar. Evo vam vaš glupi barometar. Pogledajte, vraćam vam ga. U pomoć. Mumi! Jesi li dobro? Čini mi se, drago mi je što nemamo struje u dolini mumijevih. Jadni moj heroj. Ostavi mumku, čuješ li? Jesi li dobro? Nekako mi čudno izgledaš. Dobro sam, samo sam ošamućena. Nekako čudno miriše. Smiješno je. Šta je bilo? Uvijek su mi se više sviđale djevojke bez kose. Stvarno? Čudno. Moje šiške! O ne, ja sam čelava. Mama Mumi! Mama Mumi, daj mi ogledalo brzo. O, draga, da šljukaste prezle to znaju uraditi. Gdje sam ga dušice ostavila? O ne, o ne, o ne, o ne. Evo, našla sam ogledalo. Čelava sam kao jaje. Kao jaje. Morat ću nositi šešir. Utrljat ću malo čarobnog ulja i izrašće ko vrđava kosa. Neću ko vrđavu kosu. A sad su me svi vidjeli ovako. Svi. Ovo je kraj. Ja nisam stvarno vidio. Tako je mračno. Ne plači, Mumka. Napokon su ona gadna bića otišla. O, šta je sad bilo, Mumka? Moja kosa divna. Još nije kasno, probudi se, Mumi.
Pitam se kuda idu. Sigurno na neko ostrvo za koje niko ne zna. Daleko i egzotično gdje će biti sretniji nego ovdje. Stvarno su čudni, zaista. Ništa čudniji nego što smo mi njima. Siguran sam u to. Strašno sam željela vidjeti šljukaste prezle. Što me nisi probudio od svire, a? Izvini, mala mu, ali tako si čvrsto spavala, hrkala. Gospodin Hemuli hrče, ja nikad ne hrčem, nikad! Ne, naravno. Nadam se da ih nikada više neću vidjeti. Potpuno se slažem. Mumka, ta marama ti baš odgovara. Da, boja mi lijepo pristaje. Mama, možemo li u istraživanje? Vrlo dobra ideja. Biće lijep dan za to. Poslije oluje bi se moglo naći mnoštvo stvari koje je izbacilo more. Hajdemo na drugu stranu ostrva. Da, novo mjesto bi moglo značiti nove biljke. Gospodin Hemuli, dođite. Nećemo nikada tamo stići. Ne brini ti za mene, samo idi naprijed. Našao sam neko interesantno cvijeće. Idemo mi onda. Vrlo uzbudljivo. Kladim se da poslije oluje možemo da nađemo sve i svašta. Potonulo blago neko. Pa, možda potonulo blago koje pluta. Ako je tu, ja ću ga naći sigurno. Hajdemo. Koliko mnogo stvari. Pogledaj onaj sanduk. Oj, ovdje nije dovoljno duboko za plivanje. To je čarobni sanduk. Pitam se šta je unutra. Prazno je. Dođi, vidi. Mala mu, dođi ovamo. Šta je bilo, a? Pogledaj ove lijepe školjke. Kasnije, skupljam potonulo blago. Hej, šta je ovo? Ova je prekrasna. Ova će lijepo izgledati oko ruža mame Mumi. Šta je ovo? Ne mogu da nađem nijednu lijepu kao što su tvoje. Ne žuri toliko. Gledaj pažljivo. Hej, Mumka, uspio sam. Pronašao sam pravo blago. Vidi. Unutra pada snijeg. Ovo sam našao u maloj pećini. Prelijepo. A što je to? Dalekozor sa broda. Daću to tati, obradovat će se. Bolje je od mog blaga. Hej, pogledajte svi šta sam našao. Ovo stvarno morate vidjeti. A šta je to, ha, svire? Sad je na mene red da nađem nešto interesantno. Kakva velika dama. Je li mrtva? Pa nikad nije bila živa. To je figura sa broda. Mora da je prava kraljica. Sigurno. Kako ovo postoji samo do pola, a? Svejedno, prelijepa je. I stavimo je na pramac našeg čamca. Prevelika je, mora da dolazi sa pravog broda. Je li onog što je potonuo? Pretpostavljam.
Svejedno, želim da je ponesem kući. Šta bi uradila s njom? Stavila bi je u vrt i plašila bih ljude. U pomoć! To je ponovo Hemuli. Da šukastih prezli, nadam se. Molim vas, pomozite! Sviđa li ti se ova drvena kraljica, Mumi? Da, Vidiš da nema leđa i pogledaj samo kolika je. nije važno. A šta je to tako lijepo na njoj? Jesu li možda oči? I one? I njena kosa, jeli? Da. A naravno, zato što je ja više nemam, da. Molim te još samo malo, gotovo smo uspjeli. Joj! Prilično ste teški, gospod Hemuli. Hvala ti, Švire, nema sumnje, spasio si mi život. Kako ste upali unutra? To je čudno. Tražio sam biljke i odjednom bup. Gospod Hemuli, mislim da bi trebali početi sakupljati poštanske markice. Da, nije tamo. Gdje je? Šta je sada? Oj. Hajte, šta je? Neka me bubl sačuva. Gospod Hemuli, šta se sada dešava? Recite mi. Moja torba, gospode. Nemojte mi reći da ste je ostavili dolje. Da, to pokušavam da ti kažem. Strašno. Hoćeš li zaista pokušati da mi je doneseš? Možda bih i mogao, pa da bude malo mira. Sjajno. Bit ćeš bogato nagrađen. Dobit ćeš vrlo rijedak primjerak. Baš vam hvala. Gdje je Mumi? O, tu si. Šta si radio? Ništa. Samo je buljio u tu glupu drvenu ženu, ne vidim ništa drugo. Ništa. Stvarno? Naravno da ne. Ipak ona je vrlo lijepa. O, pa zapamti, ona je samo drvo. Možeš li mi pomoći? Naravno. Šta treba da uradim? Gospod Hemuli je ispustio torbu u rupu. Ja ću sići da je dohvatim. Ne. Upao sam u rupu i onda sam ga tamo ostavio, mislim. Malo ste rastrešeni, gospodine Hemuli. Ne, nipošto. Sjećam se svakog latinskog imena svake biljke. Sada idem dolje. Hoćeš li mi pomoći kad se budem vraćao? Svakako. I ja ću ti pomoći. Molim te, budi oprezan. Je li tamo? Nisam još na dnu. Da, shvatam. Evo ga. Fantastično. Jesu li biljke u redu? Možete i sami vidjeti. Šta je bilo, Svire? Našao sam nešto. Oho. Ura, tu se naš čamac približava. Zlato. Eno tata Mumi, mama Mumi. Dovedi tatu Mumija. Našao sam zlatnu žilu. Mumi, tata, šta ćete uraditi s ovim silnim zlatom? Tako je lijepo. Šteta ga je kriti u ladici. Da ga stavimo sa školjkama oko ruža. Velike grumenove. Mali izgledaju neuredno. Neki vide samo glupu lutku. Možeš zadržati moju kuglu, Mumka. Hvala, neću. Okej, onda ću je ja zadržati za tebe, da znaš. Znaš, ona zaista izgleda glupo. I tako je završilo prvo putovanje novim čamcem. Odlučili su da nikada ne uzimaju karte ni morske mape. Tako je mnogo interesantnije.